Dobrodošli na kanal Bakine Vanglice. Danas vam spremam postnu pitu sa mlincima i golicom. Ovu pitu vam pravim bukvalno po sećanju. Moja baka je svake godine za Badnji dan pravila ovu pitu. Ja nisam sigurna da sam baš sve odradila kako treba sada u ovom receptu. Domaćice koje znaju o kojoj piti pričam, nemojte mi zameriti. Prosto pravim pitu onako po nahođenju i po onome kako mislim da bi trebalo. Imam mlince koje sam potopila u vrelu vodu i evo odvojila sam kao recimo kore za lazanje, odvojila sam sa strane da mogu da ih ređem. Imam takođe golicu, pečenu golicu koju sam samlela i malo posolila. Malo ulja i malo obične vode. Na dno pleha ja sam stavila papir za pečenje, ako ne želite ne morate, ali stavit ću malo na dno ulja. Zatim stavljam ovu jednu koru na dno. I sada ću koru da prekrijem sa malo ulja i sa malo vode. Zatim dodajem ovu pečenu golicu. Nekada toga se sećam, sada nam je mnogo olakšano, ali nekada žene kako su pravile ovu golicu, znači nisu je uopšte ljuštile, nego su je sa sve onom ljuskom su je u avanu mrvile, a zatim su je prosejavale kroz ono sito, ako se sećate, ono veliko, kao za pasulj, za žito, da bi one semenke se odstranile koje su viška. A nama je sada mnogo olakšano, ali možemo da kupimo u zdravoj hrani golicu, hoćete sirovu, hoćete pečenu, kakvu god želite. I sada ređam, kao što bi ređala svaku pitu, koru, pa malo vode, pa malo ulja i malo golice. Nemojte preterivati sa golicom, da vam pita ne bi bila otužna. Golica ima jak ukus u piti, zato nemojte da stavljate mnogo. Za jedan ovako manji pleh, jedna kašika po sloju vam je sasvim dovoljna. I ređamo tako do kraja, dok ne potrošimo sve kore i golicu koju smo pripremili. Možete naravno da je pravite i u nekom većem plehu, možete sa manje slojeva, sa više slojeva, kako želite. Ali eto, možete za promenu da napravite jednu drugačiju, a vrlo ukusnu pitu. Evo, ostao mi je još poslednji sloj. Rednu sam uključila na 200 stepeni. I sad pečete recimo oko pola sata, ali ne morate baš na 200, možete da smanjite i na 180. Takođe ću ovaj poslednji sloj da prelijem sa malo vode i sa malo ulja. Ide u redu. Pita je gotova. Da je isečem, pa da vidim da li sam ja to dobro odradila.
Sačekajte malo da se ohladi. Ona se mnogo lepše seče kada je hladna, ali pogledajte ove lepe slojeve mlinaca i golice. Sjajno. Baš mi podsjeća na doba kad sam bila mala. Pa eto, probajte ovu pitu. Čisto malo da razbijete monotoniju od pravljenja pita sa prazilukom, pečurkama i raznim drugim kombinacijama. Pita sa golicom i mlincima je nešto ipak drugačije.